Ostavljamo beogradske priče i u narednim minutima predstavljamo vam jednu interesantnu, svakako ne svakidašnju beogradsku priču. Puno je, čini se, takvih pripovedenja koje smo slušali od naših starijih, ali ne srećemo se često sa ovakvim svedočenjima zbog toga što nekako ne obraćamo pažnju, čini se. Govorimo o spoju tri zanimanja, dakle veterinar, obućar i pisac, o tri ljubavi. I kako su izgledali dani u toj bućarskoj radnji u Beogradu, u samom centru grada? Reći će nam naša naredna gošća Jasmina Malešević, ali pričat će nam o tome i kako je došlo do razvoja svih ovih ljubavi i kako je danas posvećena isključivo pisanju. Dobrodošli. Dobro večer, Aleksandra. Pre svega da krenemo od izbora vašeg zanimanja i vaše životne profesije, a to je veterina. A odrasli ste u porodici zanatlijskoj, otac je bio obućar. Jeste, majstor obućarskog zanata, znači pravi majstor. Kako ste se vi odlučili za veterinu? Tokom srednje škole sam se odlučila da ću sigurno studirati veterinu, iako je to nailazilo na protivljenje i roditelja i okoline. Smatrali su da bi trebalo možda medicinu ili nešto drugo. Ali ja sam od najranijeg detinjstva volela životinje. Moj prvi susret je bio sa mačkom kad sam imala 2 godine. Ja se toga sećam još uvek. Znači, ta fascinacija mačkom. Zatim odlazak u Bosnu, selo, krave, konji. Znači, uvek sam volela da... Dakle, bez obzira što ste rođena Beograđanka, zavolili ste selo na prvu. Tako sam se rodila, očito. I više sam vremena provodila u štali ili na njivama, čujući krave, berući kukuruz. Uvek sam osjećala jedan beskrajan mir kad sam bila tamo. A ljubav prema Beogradu postojala i dalje? Naravno da je postojala ljubav prema Beogradu. Ona postoji i dan danas. Iako je, recimo, čini mi se, u stvari ne čini mi se, nego desetak možda godina je beogradski duh bio u nekoj silaznoj fazi. Znači, duh vremena se promenio i to je stvarno bilo strašno. Prosto jedno sivilo, bez energije. O kojim godinama pričamo? Pa ja mislim, ono što kad sam ja primetila da je Beograd nestao, možda je bilo 2003. 2004. Mislim, tako. Nestali su pesnici. Nekako se sve promenilo. Srećna okolnost je ta što od prošle godine, znači to su moje sad antene i percepcija, vraćajući se sa nekih pesničkih druženja iz Vršca, jedne večeri, prelazići Pančevački most, sedela sam u autobusu i odjednom je ovako Beograd planuo u svim svojim svetlima i tada sam shvatila da se zaista promenio, izgradio i da se taj duh vraća lagano. Jeste nekad pomislili da ste se možda i vi promenili među vremenu, pa da Beograd ima boje one koje mu mi dajemo zapravo na osnovu našeg života? Naravno da smo se promenili, ja sam se promenila, ali... Postoji naravno i ova činjenica o kojoj vi govorite. Još jedna stvar je bitna, a to je vraćanje Avalskog tornja. Meni je to nekako antena koja povezuje Beograd sa kosmosom i stvarno je strašno bilo onaj trenutak kad sam tog jednog jutra videla da je Avalski tornj srušen. Sada je, mislim, on vraćen i kontaktiramo sad opet sa kosmosom. Smo Beograd na nebu, mislim, i sa tim prostorima komuniciramo. Napravit ćemo samo mali uvod dok ne čujemo najnovije vesti, pošto ćemo morati da napravimo pauzu, ali priča o zanatskoj radionici, o bućarskoj radnji vašeg oca u samom centru grada, dakle, kod Čumićevog sokačeta, je li tako? Da, Terazije broj 5, to je onaj prolaz. Kako se sećate te radnje kad ste bili mali? Odrastali ste u njoj, verujem, takođe. Sećam se radnje koje je bilo u broju 3. Tu je bilo udruženje glumaca, pa su to srušili i sad je to zgrada Demokratske stranke, a moj otac je nastavio i o delatnost u broju 5, u onom velikom pasažu, gde su bile uglavnom zanatlije, gde je Kluz, gde je pizzerija Verdi i tako dalje, izlazi na Čumićevo sokače. Tako da sam svoje detinjstvo provodila igrajući se u obućarskoj radnji svog oca i drugim obućarskim radnjama i on se družio sa drugim zanatlijama, tako da su mi zanatlije koje su tada zaista bili, to je bio jedan sloj društveni, vrlo kulturan i fin, znači nisamo kao zanatlija, pa to je bio jedan građanski sloj veoma značajan. Da, da. Šta se desilo umeđu vremenu? Umeđu vremenu, nažalost, više vi ne možete da postanete, recimo, majstor obućarskog zanata kao što se nekada postojalo. Znači, završi se zanat, pa mora zanat da se savlada jako dobro da bi se položio majstorski ispit. U zanatskoj školi moj otac je završio, to je sadašnji Mokranjac preko puta Doma omladine. I
više majstora nema. Nauče sami, ali zvanično sa položenom diplomom to više ne postoji. I zanatlije, evo samo jedan podatak, 2014. tako sam čula, 3.500 malih zanatskih radnji u Srbiji je zatvoreno, nažalost, jer ne mogu da opstanu. Zbog ovih velikih giganata, da. I zbog velikih i zbog Kineza koji stvarno prave i opanke i šta god, znači, sve iz naše narodne radinosti i radinosti drugih zemalja. Naravno, oni sve to pokrivaju i prave i to je jako teško nositi se sa njim. Nastavljamo da vodimo beogradske priče i da vam predstavljamo i približavamo neke priče za koje mnogi ljudi ne znaju, a dešavaju se tu pored nas. Jasmina Malešević je i dalje sa nama u studiju emisije za Beograd i mi nastavljamo ovu staru beogradsku priču da vam pričamo. Jasmina, kako je došlo do trenutka da vi nastavite da se bavite zanatom koji je bio profesija vašeg oca, dakle napuštate veterinu i krećete da se bavite obućarskim poslom? Ja sam još, čim sam položila vozački ispit, pomagala ocu. Znači, vozila sam obrtaje i kupovala sam njih materijal i tako, ali nisam radila, ali sam mu pomagala. Pomagala mu je moja majka, mislim, znači porodično smo radili. I kada sam završila fakultet, volontirala sam, tad je to tako bilo, u Jabučkom ritu na farmi krava PKB, ovo je godinu dana. I trebalo je da postojala mogućnost da se vratim za stalno, da se zaposli. Međutim, rodio se 1994. godine moj sin Teodor. I nastala su ta luda vremena, ratovi, potpuni haos. I otac više nije mogao sam da radi zbog raznih administrativnih promjena koje su uvođene. Trebalo je da ima fakultet da bi to sve moglo da vodi otprilike. I onda sam ja u dogovoru sa njim odlučila da preuzmem radnju da bi sačuvali lokal. To je mala jedna radnjica od 6 kvadrata, ali slatka, jeli? I da bi više bila sa detetom. Tako da mi to nije teško palo jer sam videla za tih godinu dana kako funkcioniše proizvodnja i mleka i svega i da je to isto jedna ekonomija. Kao i prodaje cipela, nažalost. Tako da vi kao veterinar ne možete Bog zna šta da naučite i postoji određena hijerarhija od radnika do upravnika i onda... Iako je teško generalno danas veterinarima u Srbiji, koliko se može čuti. Recimo biti veterinar na farmi koja je udaljena 15 km od Beograda, znači rano se ustaje, uslovi su strašni. Mislim da većini farmi su recimo zimi postavljene samo bale slame, to su zidovi bočni, jako je hladno, moraju da se motaju krpe i novine da bi se zagrejale cevi, recimo da bi krave pile vodu. Znači, jako, jako je ovaj... A vi u tom trenutku imate malo dete i potrebni ste njemu i ovde da budete. To je bio razlog i što sam već videla da te neke iluzije kao ja veterinari da će svet biti mnogo bolji, neće, a onda sam odlučila da preuzmem radnju. Kakav je bio taj svet cipela? Pa svet cipela, znate kako, ja nisam neki bog zna kakav trgovac, niti sam toliko materijalno ambiciozna, nisam nikad bila, ali u toj maloj radnici rad u toj radnji mi je u stvari omogućio da upoznam zaista razne žene i ljude i umetnike i što se tiče komunikacije, ta radnja je zaista od velikog značaja i sigurno će doprineti da jednog dana pišemo to. Da, vi ste u jednom intervju i rekli da zapravo ta radnja je bila puna neke stvaralačke energije, pozitivne energije, okupljanja. Ko je dolazio tu? Šta su ljudi pričali, govorili? Pa, recimo, najviše je dolazila Aleksandra Slađana Milošević, naša rok dama i moja drugarica sa mnom je studirala veterinu, a posle smo i objavili zajednu knjigu Adame ne ljuti se 2001. godine, a i bila je ekskluzivna manekinka obućarske radnje. Dolazi Vraša Popov, dolaze razni moji kolege pesnici, ne mogu sad trenutno da se setim, znači raznih profila i svi vole tu da dođu. Nekad i čitamo poeziju, nekad neko nešto donese CD, slušamo. Znači i mušterije vole da sede sa mnom i da pričaju. Tako da je uvek bilo zanimljivo. Postoji taj divan moment kod tih starih zanata, zapravo koje danas ne možemo usred ekspanzije velikih marketa da doživimo. To je tako, dođete kao kod svog komšije, izjedate se, čujete neku lepu reč, čujete neku šalu. To je ono što se čini da fali danas Beogradu. Jeste... I dalje ima obućarskih radnji, hvala Bogu, ali vrlo malo. Ima, ali zavisi kako se vi ophodite prema. Mislim da je jedna od najljepših stvari koja mi se dogodila u radnji, i to
više puta je da se vi rukujete sa mušterijom, da se pozdravi sa vama kad pođe. Znači, bilo da je sa mužem ili sa čerkom. Znači, uvijek se uspostavi neki simpatičan odnos. Ja sam puno svojih knjiga poklonila i knjiga drugih pesnika kad vidim da neko to voli. I dobijala sam isto tako knjige. Ili njima to bude... Znate, lakše je razgovarati sa nekim koga ne poznajete. I u tom momentu vam je to... Neko može to biti jako značajno i bitno o raznim stvarima. Neko se tada i seti da, recimo, ima afiniteta prema umetnosti ili da je nekad pisao poeziju, pa mu sad drugo nešto podstakne. Radnja je ostala ista, ona je onako sva mala upakovana, bela, sa cipelama, tako da su se ljudi jako prijatno to osjećali. S druge strane, mnogi pesnici bi rekli da im treba ne znam kakva inspiracija i ne znam kakva okolina da bi stvarali, a vama je upravo tih koliko kvadrata bilo dovoljno da pišete. Imala sam tu vremena da čitam knjige i da budem uvijek nekako i odsutna duhom, a pre 4-5 godina mi drugarica donela jedan svoj stari laptop i onda sam koristila to vreme jer sam po ceo dan radila da ukucavam pesme, da sastavim knjige, da pišem. Tako da se to svašta dešavalo. To je prvi primetio gospodin Slobodan Mašić. On je čitao rukopis moje 2010. knjigu Jade mladog anđela, koju je objavila Slađanina asocijacija Arset Norma. I što je igrom slučaja sa svojim suprugom nekoliko godina pre toga bio u radnji da kupi ona mokasine neke, on se setio i dao mi je ideju da napravim biografiju unutrašnjeg bića i biografiju spoljašnjeg bića. Mislim, to sam ja da tu ideju sastavila, ali on je rekao da odem u radnju i da razmislim dobro, jer to je mesto gde se sve te energije mešaju i veterina, i obuća, i cipele. Znači da je to tačka preseka. I to je bila jako dobra ideja i ja sam to iskoristila. Međutim, ta tačka preseka, nažalost, je zatvorena. Radnju ste morali da zatvorite. Radnja je zatvorena. Ja sam 20 godina i nešto, skoro 21 godinu radila, ali ne mogu više da opstanem. Terazije više nisu mesto gde se kupuje, gde se dolazi, nemate gde ni da se parkirate. Raznih je problema bilo, od promene, traženja dozvola za izloge, može, ne može, mrak, mnoge male radnje se zatvaraju. Tako da je došlo vreme da konačno budem pesnik, pisac. Kako se danas osjećate kao pisac? Spojili ste zapravo ljubav prema pisanju i ljubav prema životinjama. Dakle, taj krug nekako dolazi na početak na neki način. Znači, kako ja pisanje i poeziju ne doživljavam kao nešto što je izvan mene. Da je potrebno sad neko posebno vreme ili situacija ili trenutak da se ja to sve vreme traje. Osjećam, nego to način, svakodnevni način razmišljanja i osjećaj. Tako da se i veterina, znači veterina je za me, zašto sam pisala veterinu? Zato što ne da bih bila najbolji lekar na svetu i da lečim, nego je ona nekako spajala i ljude, i životinje, i planetu Zemlji. Ne, je to nekako bila ta celina. A i jedna velika inspiracija, znate, vi se susrećete, upoznajete smrt, život, borbu, instinkte, psihologiju. Znači, to je jedna zaista velika inspiracija. Tragovima moga psa je knjiga, zbirka priča koju je objedinio Ratko Božović i Marijana Rajić zajedno sa njim. U okviru ove knjige se nalazi i vaša priča. Jeste, nalazi se priča Terazijski Zoro, jedan priča o psu Žući iz Bosne. To je šesta knjiga iz serijala O psima i ljudima. Knjiga je izašla sad za sajam i fantastične su priče. Prosto ne možete da pročitate ni jednu priču, a da nemate potrebu da plačete, da osjećate strašne emocije. Bilo da su priče sa srećnim krajem ili su tužne. Profesor je jako puno truda uložio i uspeo je u tome da jednostavno nosi taj serijal i podiže svest na neki način i animira ljude i okuplja ih i da se skuplja pomoć za razne azile, hrana, materijalne sredstva. Na pravi način se pomaže životinjama. Na pravi način i da se utiče, znači da ljudi ne zlostavljaju životinje. To je jako veliki problem. Kako vam se čini ta priča i taj problem na području Beograda, s obzirom da dosta pratite i vidite? Pa ja sam se od malena susretala sa raznim stvarima. Znači, deca jesu problem u raznim uzrastima, ali dobro, bar 10 godina moraju da imaju. Ja sećam kad sam ja bila tako mala, jeli, uhvate mačku pa je baci sa krova ili vezuju pod vikavom žicom. Znači, to je uvek postojalo.
nije to sad nešto novo. Da. I plodovi generacije, da. Ali opet smo u 21. veku, tehnološki smo napredovali, obrazovani smo i tako dalje. Znači, to su nedopustive stvari. Da, da. Po svom srcu i karakteru, pas nije samo čovekov saputnik, nego i sapatnik, kaže Ratko Božević. A ja u rukama držim i još jednu vašu knjigu Mačkaste priče. Dakle, ljubav nije usmerena samo ka kucama, već i ka mačkama. Ka mačkama i svim životinjama. To je knjiga koja je objavljena početkom prošle godine. A napisala sam je uz pomoć svog sina Teodora kad je bio mali, tako svako večer smo smišljali po neku priču. Tu ima nekih njegovih ideja da treba da spava obučen, jer čim se probudi odmah može da se igra, recimo, nego bi vreme da se oblači. I prošle godine su nam se pridružili predškolci vrtića Dambo i Subotice i njihova vaspitačica Aleksandra Saška Erde, koja je isto pesnikinja. I toliko su lepo pisali i bili su inspirisani tim pričama, tako da su oni moji gosti, ta njihova priča i njihovi komentari. Napravili smo jednu jako lepu promociju u Subotici prošle godine, tako da su oni i naučili kako izgleda ove promocije. Sad ćemo i oko ovih pasa malo. Da. Jasmina, još jedno pitanje za sam kraj razgovora. Nekako da ohrabrimo ljude da je moguće da imate i tri zanimanja i tri ljubavi i da obavljate sve ono što vaše srce čini živim. Mnogi ljudi izaberu put onoga što im okolina kaže ili onoga što je tobože isplativo i sigurno. Znate kako, ja sam negde napisala, mislim, u nekoj knjiga, baš o toj biografiji, da kad porastem želim da budem jedno obično biće. Tako da ja jesam jedno obično biće, a ta zanimanja su zaista, mislim, naravno da čovjek može da promeni i nekoliko i da završi dva fakulteta i tri i da bude, recimo, moji saradnici obućari, fantastični Živojin i Marija Stanojević iz Zemuna. On je završio građevinski fakultet, on je apsolvirao rudarstvo i rešio da bude obućar i sad jedan od najboljih majstora. To nema nikakve veze, mislim, da li imate fakultet ili nemate, radite ono što volite u datom trenutku, ali su promene ponekad potrebne. Tako je. Hvala puno, Jasmina, na vašoj priči. Hvala vam.